Ti niko ne brani da tamo spavaš. Ako i pola da nije žrtva, to sam ja. I niti želim nikad u životu da budem žrtva, zato što znam da Srbija voli žrtve, ali ja nikad neću biti, niti želim. Što se tiče toga, ja to što nekad kad kažem da previše vremena provodimo zajedno, ne znači da to meni smeta, nego da je to činjenica i da se zbog toga i svađamo stalno, oko mrvice hleba koje padne na pod, mi se posvađamo. Tako da, to je samo da što sam, to je u privatnom životu je tako, kad s nekim provodiš dosta vremena, s nekim naviku da spavaš svako večer 6 mjeseci i da taj neko ti znači, zna, i on mi tekako utiče na to kako ću ja spavati. Kad pogledam u tu stranu, ona je prazna. A to što sam žrtva nisam, niti ću biti, niti želim da budem. A to što sam žrtva nisam, niti ću biti, niti želim da budem. Da napravim od sebe žrtva.